Šabačko preduzeće Triplex i u lift uspešno se bavi izradom, montažom, servisiranjem, remontom i održavanjem liftova od 1993. godine. Trenutno održavaju spravnost više od 200 liftova u stambenim objektima na području Šabca, Valjeva i Loznice. Za kvalitet usluga imaju potvrdu ne samo građana, već i nadzornih organa u smislu provere sistema menadžmenta kvalitetom ISO 9001-2008 i sistema upravljanja zaštitom životne sredine ISO 14001-2004. Ispunjavanje ISO kvaliteta za ovu renomiranu šabačku firmu znači puno. To ona znači e, e, potvrdu kvaliteta rada naše firme i stano napredovanje i rad po standardima međunarodnim. Pored tehničkih rješenja i izrade projekata Šabački Triplex i u lift proizvodi rezervne delove i opremu za liftove i vrši ugradnju novih električnih i hidrauličnih liftova. Sa praksom pruženja kvalitetnih usluga i zadovoljstva korisnika nastavit će i u budućem radu. Kvalitet je edukovanje kadrova, stalno napredovanje, saradnja sa eminentnim firmama, u ovoj oblasti. Šabački triplik Lift trenutno izvodi radove na montaži liftova apartmana na Zatiboru i šabačkom eliksir foodu, dok je u pripremi više objekata na području Šabca, Sremske Mitrovice i Beograda.